On je pokušavao da sakrije, ali žene sve pamte. Tokom emisije pitanja gledalaca, jedno od pitanja je postavljeno i Zvezdanu Slavniću, međutim on nije uspeo da da odgovor na njega, pa je u pomoć pritrčala njegova devojka Anđela Đuričić. Kako Slavnić nikako nije mogao da se sedi šta bi trebalo da odgovori, Anđela odlučila da ga raskrinka i otkrije do kakvog izliva nežnosti je došla sa njegove strane u trenucima kada su bili i raskinuli. Kada si zagrlio Anđelu posle izbora potrčka, tvoj udah je rekao sve, glasile pitanje. U mom mozgu velika kaša, ne znam šta sam osetio. Sećam se samo da sam približio krevet, kazao je Zvezdan. Zagrlio me je, pričao je da sam mu jako falila te noći. Pričao mi je da sam mu nedostajala, brže bolje je, dodala Anđela.